Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli još jedno izdanje emisije U gostima kod televizije Sreće. Navikli ste četvrtkom u 21 sat da imamo interesantne i zanimljive goste, pa vas nećemo izneveriti ni ovoga puta. Meni je veliko zadovoljstvo što u našem studiju mogu večeras da pozdravim profesora doktora Slobodana Samardžića, potpredsednika Demokratske stranke Srbije. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našo. Evo, gospodine Samardžiću, zaista tema za razgovor ima na pretek, ali nećemo da gubimo vreme. Pa evo, za sam početak, zamolio bih vas da prokomentarišemo aktuelnu političku situaciju u Srbiji nakon izbora na kojima je ubedljivo pobedila Srpska napredna stranka. Da. Pa izbori su bili, tako reći, nedavno. Možda je 120-130 dana prošlo od izbora vlade. Obeleženo je 100 dana tu pre par nedelja. Ali moram da skrenem pažnju da ova vlada radi u kontinuitetu dve godine. Dakle, glavni igrači, glavne stranke su tu već dve godine i tu nema razloga da se to vreme skraćuje, dakle vreme odgovornosti šta je učinila do sada. I nikako se to vreme ne može meriti od prve dva meseca, nego upravo od avgusta ili septembra 2012. godine, od kada ona vodi politiku kakvu vodi i sada. To je politika, dakle, izričitog i bezuslovnog kretanja u Evropsku uniju kao članstvo. To je politika 100% okrenutosti zapadnih hemisferi. To je politika žrtvovanja svih unutrašnjih privrednih mogućnosti i prednosti zarad ovakvih veza, dakle, isključivo sa zapadom. To je medijski gledano politika slike. Dakle, politika koja insistira na tome kako će njeni čelnici da istupe i koliko će, dakle, ubedljivo da ispričaju nešto što je plan. Ne nešto što se ostvarilo, jer oni zapravo rezultata nemaju, dakle, govorimo dve godine, nego nešto što samo što nije. Znate, i to samo što nije je sve megalomanski. Sve to nešto u vrednosti plus minus milijarda, dve, tri evra ili dolara, znate. Imate, dakle, obećanje da će za dve godine Srbija da stane na zelenu granu što se privrednog života tiče. Pazite, za dve godine. Potom imate za Beograđane Beograd na vodi. Je li tako? To je nekih 3 milijarde plus minus, je li tako, se ulažu u Beograd i to će postati jedna svetska destinacija zabave i dobrog života. Imate potom obećanje da ćemo biti 18. godine, to je svega za 4 godine, spremni za ulazak u Evropsku uniju, za prihvatanje punog članstva. Imate očekivanja da će najviše za dve godine sve članice Evropske unije nas da prime. Imate razna druga obećanja. Vi jednostavno ne možete da vidite rezultat. Čak ni onome sa čime su oni nastupili i dobili glasove 2012. godine, to je borba protiv korupcije. Ako to merite brojem izvršenih presuda, ta akcija je potpuno podbacila. A setite se kampanje koja je vođena u to vreme. Samo što oni rade po logikama kampanja. Uvijek je neka jaka kampanja na dnevnom redu, ona je jako ubedljiva i slika je jako važna. Tako da zaglušenje, zaglušujući zvuci te postojeće trenutne kampanje, one zapravo utuljuju ono sećanje kakva je bila ona prethodna i uopšte oko čega se ona vodila. Ko se danas seća jeseni 2012. godine kada se vodila kampanja protiv korupcije? Znači, nisu teme pogrešne, ali pogrešan način na koji se to radi. Prosto za svakog građanina važno je da shvati da uvek gleda rezultate politike i političara. Ma ko to bio? Trenutno imamo vladu koju imamo. I mi možemo suditi samo po njihovim rezultatima, onoliko koliko jesu na vlasti. Ti rezultati su ne samo nula, nego katastrofalni. Srbija je u svakom pogledu na teškoj, vrlo strmoj nizbrdici i ta kola se neće uskoro zaustaviti. Pričali ste o periodu dve godine kako je Srpska napredna stranka na vlasti, pa me zanima da li je po vašem mišljenju došlo do nekih suštinskih promjena u odnosu na vlast kada je Demokratska stranka sprovodila vlast? Pa u svim najvažnijim državnim pitanjima nije došlo do promjena, nego došlo do radikalizacije politike koju je vodila Demokratska stranka. Evo nekoliko primjera. Evropska unija, sporazum o stabilizaciji i pridruživanju i trgovinski sporazum. Do te mere se sprovodi taj trgovinski sporazum koji je u ovom trenutku kada je Evropska unija u krizi od velike štete za Srbiju. Znači, na osnovu tog sporazuma Srbija mora da poništi sve carinske barijere na uvoz robe iz Evropske unije. Od 1. januara 2014. godine uvoz poljoprivrednih proizvoda se više ne carini iz Evropske unije, sem jednog broja, malog broja, dakle, naročito osetljivih proizvoda. Potom, kada pogledamo druge obaveze iz tog sporazuma, recimo iz oblasti bezbednosti,
mi vidimo da mi zapravo srljamo u jednu vojnu alijansu koja vodi vrlo agresivnu politiku po svetu. I da ćemo u tom nekom, u toj konstelaciji za nekoliko godina biti topovsko meso. Znate, naša vojska već sudjeluje u nekim akcijama Evropske unije, do duše, ne NATO-a, ali pa se NATO i Evropska unija imaju jedan sporazum iz 2002. godine da Evropska unija šalje svoje trupe bezbednosti i odbrane u strane zemlje onda kada NATO za to nije zainteresovan, kada sam neće da ih šalje. Znači, tu postoje jedna uska veza, te prema tome ako vi sarađujete u svjetskoj bezbednosti s Evropskom unijom, sarađujete i sa NATO-om. Potom imate neka druga pitanja, pitanja privrednog razvoja. Zašto mi ne razvijamo strateški one grane privrede koje su dakle spremne da isporuče robu za druga tržišta, a ne samo za tržišta Evropske unije. Dakle, što se tiče poljoprivredne proizvodnje, mi tamo nema šta da tražimo. Oni proizvode više nego što im treba, oni izvoze. Oni štite svoje tržište određenim zaštitnim carinama za određenu robu. Oni imaju diversifikaciju ponude neverovatnu. Njihovi proizvodi su jeftini, zato što ih subvencionišu sa po 400 miliona evra godišnje. A s druge strane imamo Rusiju, imamo Istok, gde možemo da izvozimo poljoprivredne proizvode. Ovo je nezavisno od trenutnih sankcija ovih igara koje se igraju između Evropske unije i Rusije. To je nešto što je u posljednjem momentu 2012. godine, kad je ova vlada, ova partija stupila na vladu, moglo i moralo da se promeni. Mi bi već danas imali rezultate takve jedne politike. Znate, građevinska politika, elektroprivredna politika, infrastrukturna politika. Dakle, to su stvari gde se moralo fokusirati preko, tako da kažem, državnih pomoći koje mi još možemo da dajemo jer nismo članica Evropske unije, koja još nije u kontroli Evropske unije. Da vi imate manjerski prostor vlade da pravi strategiju kakva odgovara interesima zemlje i konstelaciji privrednoj, tržišnoj i tako dalje Evropi i sveta. Mi to ne činimo. Ne činimo zato što se ova vlada slepo vezala za Evropsku uniju. Uzmite pitanje Kosova. Demokrate su, dakle, pregovarali, imali nekoliko sporazuma, sećate se onih koje je Borko Stefanović utvrdio, međutim, ovi su uglavili onaj takozvani prvi sporazum o normalizaciji odnosa aprila 2013. godine, koji je zapravo de jure priznanja Kosova. Dakle, mi teramo naše građane na Kosovo da se u svakom pogledu ponašaju i, dakle, upravljaju po kosovskim zakonima, kako piše u članu 1, i u članu 4, u članu 14. sporazuma. To je, dakle, opet jedna politika koja je radikalizovala ono što je Demokratska stranka radila. Politika javnog duga. Zaduživanje je perspektivno i procentualno veće nego što su demokrate to činili od 8. do 12. godine. Zemlja se zadužuje najmanje za nekih 5,5 milijardi dolara za ove dve godine. Politika zapošljavanja. Zaposlenost stagnira, kao i u vreme demokrata. Tu smo negdje na 26% nezaposlenosti. Ali imate sad politiku, dakle, totalne privatizacije koju Vučić najavljuje i totalne restrukturacije takozvanih javnih preduzeća. O toj politici možemo dugo da govorimo. Da li ona mora da se vodi, u kojoj meri? To možda ne možemo večeras da raspravimo. Ali je sasvim izvesno da ako se sprovede ova volja koja je zapravo adresirana na Međunarodni monetarni fond i na Evropsku uniju i Evropsku centralnu banku, ako se tu adresira, mi ćemo morati za nekoliko meseci da otpustimo bar 50-60 hiljada ljudi. Za nekoliko meseci poslije toga još toliko. Sve je u ime, znate, nekog opet obećanja. Zato je doneto zakon o radu, koji je krajnje, tako kažem, liberalan u vreme kada liberalna ili neoliberalna politika nema mesta u ovoj zemlji. Znate, vi prosto možete na olovku izračunati kakav će rezultat u pogledu zaposlenosti, tj. Nezaposlenosti, proishoditi iz primjene tih zakona i te politike totalne privatizacije i totalne restrukturacije javnog sektora. Znači, opet imate jednu radikalizaciju onoga što su demokrate radile od 8. do 12. ili od 1. do 4. godine ovog milenijuma. Znači, pokazao sam na nekoliko primjera državne politike da tu zapravo nemate nikakvu novu politiku, nego imate nastavak stare radikalnijim sredstvima, radikalnijim metodama i sa mnogo radikalnijim, to je gorim posljedicama. Sve ovo o čemu ste sada govorili, usko vezano sa ekonomskom situacijom u Srbiji, koja, svi znamo, je sve samo ne sjajna. Šta nas očekuje u narednom periodu? Možemo li očekivati bilo kakav pomak kada je standard građana u pitanju?
Pa ne može se očekivati, nažalost, može se očekivati samo goru, lošiju situaciju iz dana u dan, iz nedelju u nedelju. Ono što je najteže jeste što se ne vidi vođenjem takve politike trenutak boljitka. Znate, nas vlasti ubeđuju da sad moramo dakle da stegnemo kaiš još jače da bi smo ga jednog dana, a oni kažu za dve godine, otpustili. Ali pazite, ne može da stegne kaiš neko ko više nema ni rupica da ih buši, niti prostor na tom kaišu. Tu imate bar milion ljudi, znate, koji su na granici gladi, dakle one totalnog siromaštva. Znači, taj kapacitet jednostavno ne postoji. Naravno, kad kritikujemo ovakvu vladu i njenu ekonomsku politiku i rezultati, dakle ne govorimo na pamet, nego govorimo sa činjenicama, uvijek će neko reći, dobro, vi ste bili na vlasti pa nije bilo bog zna kako, ili pa kad ste bili u opoziciji, šta ste izneli kao protiv meru. O tome je zapravo reč. Znate, dok je DSS bio na vlasti od 4. do 8. godine, pokazati su bili potpuno drugačiji. I zbog, tako kažem, kratkog pamćenja, što je karakteristika, dakle, javnog mnjenja kod nas. Ljudi zaboravljaju da su imali 150 evra prosečnu platu veću. Znate, da je rast društvenog proizvoda bio standardni i stabilan sa nekih 5 do 7%. Da je zemlja ili njen budžet dve godine bilo u suficitu. Da je dug, javni dug, znatno smanjen. Da je MMF izašao iz Srbije 2006. godine, nije imao šta da radi, šta da traži tu. Da su institucije počele se stabilizuju, da je parlament počeo normalno da radi. Sećate se perioda pre. Znači, setite se toga. Drugo, naš stav je vrlo praktičan. Naš stav je sledeći. Ako se vidi da ovako zemlji ne ide i da tu postoji jedna međunarodna konstelacija koja danas određuje položaj svake zemlje, posebno male, koja nije zatvorena nego otvorena. Dakle, nije zatvorena ko 90. godina kada je globusom vladao onaj unilateralizam američki. Vi sad imate u svakom pogledu, pre svega u ekonomskom tržišnom, prilike koje vam se otvaraju. Znate, vi kao zemlja koja ste krenuli jednom momentu na putu Evropsku uniju, imate pravo da sa vašim partnerima u Briselu tražite preispitivanje. Prosto kažete, vidite, svi su pokazatelji pogrešni i loši. Mi smatramo kao vlada, ako smo nezavisni, da mi imamo bolju trgovinsku prođu na drugom mestu. Da su izvori investicije bolji tamo nego kod vas. Prema tome, mi moramo neke stvari da se lišimo koje smo već potpisali i da revidiramo taj sporazum koji nam seče glavu. To je krajnje normalno. Tu nemate nikakvog radikalizma, nikakvih tema istok ili ste zapad. To je nešto što je opšte prihvaćeno danas u svetu. Vi morate samo da imate odlučniju i malo hrabriju vladu da to učini. Ova vlada nije ni odlučna ni hrabra. Iako se često hrabri samu sebe, ali nema hrabrost da okrene list. Ako ovako, ako nema perspektive, onda se list mora okrenuti. Sva je sreća da ima gde. Da se imamo gde obratiti, da imamo gde da izvozimo, da imamo dakle da uzimamo novac. I tako da je. Sem ukoliko je Evropska unija kaže ne možete zato što ste okupirani. To je druga priča. Ali pa se oni to ne kažu. I ja mislim da ne bi to ni rekli. Niti bi se tako postavili ako biste vi stvar sami stavili na osnovu koja kaže i Zapad i Istok, i Unija i Rusija, i Kina i Brazil. Mi imamo pravo da biramo i bit ćemo fair igrači i držat ćemo se sporazuma i ugovora koje potpisujemo sa vama. Samo oni ne mogu više biti totalni kao što je ovaj sadašnji. Srbija ne može biti članica Evropske unije kao ni jedna zemlja takozvanog Zapadnog Balkana koja sada pretenduje na to. Unija je zatvorena. Ona se više širiti neće za narednih 10-15 godina dok se ne konsoliduje unutar sebe. Pazite, to je ekonomska struktura koja je već 6 godina u recesiji. Kompletno. Lokomotiva ekonomska koja nju vukla od krize 2008. do danas, što je Nemačka, ona je na 0,8% rasta, što je minimalno. I tu se očekuje, posebno posle ovih sankcija, koje su uveli oni Rusima, pa su im Rusi odgovorili, posebno ako budu sankcije na izvoz automobila iz Nemačke, ako bude automobilska industrija stala i tako dalje, tu će biti dakle i recesije i još gorih ekonomskih pokazatelja u samoj Nemačkoj. Prema tome, ono u ovoj situaciji ni ekonomski, ni institucionalno, ni funkcionalno ne može da se širi. Ona ne zna šta će sa sobom. I to se vidi za svakog ko prati ozbiljno
zbivanje u Europskoj uniji. Mi naravno ne trebamo da se irimo na tim. Što mene tiče, meni je žao što je tako. To je bila jedna perspektivna struktura koja je 60-70 godina dala alternativu za Evropu. 90 godina počela da se širi na istočnu Evropu. Ali onda je napravila nekoliko kardinalnih grešaka. I te greške su nju koštale, dakle, njene stabilnosti pa i njene perspektive. To se vidi. Zašto bismo mi srljali tamo? Oni nas ne mogu da prime. Oni od nas očekuju obaveze kao da smo članice. Pa jeste, mi zakonodavstvo već 6 godina ujednačavamo, preuzimamo to evropsko zakonodavstvo koje ne može ovde se primeni vrlo često. Prosto nemamo takvu socijalnu, pravnu, privrednu situaciju, preduzetničku. Znate da se to zakonodavstvo može apsorbovati ovde. Mi, znate, onako dogmatski te zakone usvojamo, a oni nam pomažu ne zato da bismo mi ojačali zakonodavstvo pa samim time i približavanje njima, nego zato što to sve ima jednu drugu funkciju danas nego 90. i 80. godina. To ima funkciju da nas kontrolišu, da kontrolišu naše elite i da nas drže, dakle, pod nekom vrstom geostrateške dominacije. I to je ta promena koju mora svako danas da reflektuje, političke stranke pre svega, intelektualci, razume se, instituti i tako dalje, ali političke stranke moraju odatle izvlačiti zaključke. I vlade, svakako. Pazite, naša vlada je, tako da kažem, kao guska u magli. Razumete, ta magla krize čini to da vi zapravo ne znate kuda se krećete, idući ka tom cilju. A tog cilja nema, vi ga od magle ne vidite. Pa jednom kad se razveje, onda ćemo moći da se vratimo na neku poziciju koju smo možda nekad imali. Ali to o tom potom. Mi treba se bavimo sudbinom naših ljudi, njihovim ekonomskim dobrobitima i stabilnosti zemlje, stabilnošću zemlje. To je sad glavno pitanje. U ovom aranžmanu koji sad imamo, Srbija to neće nikad izvesti. Očigledno je da je Srbiji potrebno niz reformi da bi uopšte ekonomija stala na svoje noge. Pa koje su to privredne grane od kojih bi trebalo odmah u startu krenuti da se reformišu? Znate šta, to je sad priča kako bi bilo da nisu ovi na vlasti koji su na vlasti. Jer, pazite, oni imaju svoju priču, oni su je završili i zatvorili. Mi ćemo, dakle, biti u toj jednoj stagnaciji, u toj inerciji očekivanja. Te prema tome mora se drugačije raditi. Vidite, priča o poljoprivredi nije samo priča DSS. To je opšta priča. Vi ste imali još koliko juče, dakle, jedan dan pre nego što je Vučić izašao i rekao nema nikakvih subvencija za izvoz u Rusiju. Dan pre toga je ministarka poljoprivrede bila u Moskvi. Dakle, to je osoba koja zastupa politiku te vlade. Ona je bila u Moskvi sa gospodinom Sertićem koji će da preuzme ministarstvo privrede. Oboje su davali izjave da je to ne samo velika šansa, nego i realna stvar. Da Srbija ima šta da izveze, te prema tome moramo se dogovoriti sa partnerima, a partner njihov tamo je bio ministar poljoprivrede Rusije, Ruske federacije. Znači, vrlo kompetentna osoba. Tu su postignuti dogovori, znate, o linijama, uslovima, o kontroli, o svemu tome, što zapravo, pazite, mi nemamo mnogo da izvezemo tamo, ali imamo perspektivu da krenemo, pa da onda privredu orijentišemo ili, kako kažem, celu strategiju privrednu ka tome, kao nekom fokusu, pa da onda za godinu, dve, tri zadovoljimo u većoj meri to tržište. Niko nema iluzije, će mi sad da izvezemo 1000 tona jabuka kao Poljaci. Mi te jabuke nemamo. Ali mi moramo da pomognemo proizvođaču da ih napravi. Eto, to su ti dogovori. Oni su se vratili u Beograd. Dakle, visoki državni funkcioneri. Dali svoje izjave za javne medije. Njihov šef izašao za 6 sati i to je poništio. Znate, znači, to nije prazna priča. Znate, to jeste nešto o čemu bi trebalo voditi računa. Ali ovom aranžmanu s Unijom vi o tome nemate nikakve šanse. Ako vi ponovo ne pomognete vašu poljoprivredu, ako imate takvu strategiju sa uvoznim carinama, na uvoz pre svega iz Evropske unije, vi nemate šanse vi to da uradite, jer pre nego što privredu osposobite, poljoprivredu konkretno, vama će proizvođač prestati da radi, zato što će ga ubiti jeftini proizvod koji dolazi iz Unije. Potom imate druge prilike i šanse. Recimo, vidite, Srbiji je potreban, to svi pitaju, znate odakle pare.
Potrebna je neka velika inekcija, znate, finansijska. Dakle, najgore bi bilo kad bi neko razmišljao o nekom povoljnom zajmu od 10 milijardi, recimo, evra ili dolara, koji će morati jednog dana da vratimo. Mnogo realnija i ekonomski isplativija stvar ova sa Južnim tokom. Recimo, to je ta inekcija. To je 2 milijarde čisto, jel, za projekat građevinski, za građevinske radove. Posle čega ide, dakle, promet gasa, od koga stalno uzimate, i privreda koja se u vezi sa time uspostavlja, koja prati tu strukturu. Dakle, i srednje i male industrije i tako dalje i tako dalje. Imate sad problem za stajkivanja tog jednog posla, a boga mi i njegove perspektive. Opet je politički faktor sa zapada umešao svoje ruke. A ti Južni tok, to nije tajna. To je jedno dobro rešenje za čitavu Evropu. Kao što je Severni tok dobro rešenje za Nemačku. To je bilateralni sporazum Nemačke i Rusije. Južni tok je trebalo da ima svoje destinacije u nekoliko starih zemalja članica Evropske unije, kao što su Italija, Francuska i Austrija. A da prolazi kroz Bugarsku, Srbiju i Mađarsku, dakle, novije članice ili sad kandidata. Je li tako? Znači, to nije nikakva, kako želim, ruska stvar kojom bi ona privolela Srbiju i Bugarsku da je budu, ne znam, strateški partneri u geopolitičkim pitanjima. Čista su posla. Evropi treba gas. Je li tako? Rusija ga ima. Rusija i destinacija Evrope hoće da izbjegnu rizične putanje. Hoće da izbjegnu Ukrajinu. Pre dve godine su Ukrajinci zatvorili, ona Janukovićeva Ukrajina je zatvorila Slavine. Jer je dugovala Rusiji, Rusija je tražila pare, oni su otvorili Slavine i prebacili krivicu na Rusiju. Nemačka se toga oslobodila svojim, dakle, separatnim sporazumom sa Rusijom. Znate, ta pumpa ide kroz Baltičko more. Nema zemlje kroz koju prolazi. To je energetska bezbednost. Na isti način, južne ove zemlje koje inkliniraju jugu hoće da se oslobode, da rizične putove zaobiđu. Imate, dakle, Crno more, Bugarska članica Evropske unije, Srbija koja će biti ili je u nekoj varijanti, Mađarska, onda ide Austrija, Italija i Francuska. Pazite, to preduzeće, znate, ili ta investicija, Južni tok, ono je rusko samo sa 51%. Ostaje 49% akcija preuzimaju kompanije iz Italije, Francuske i Austrije. Pa to su čista posla. I vi sad vidite odjednom političku prepreku da to ne može se dogodi. Ako zdravo razumski razmišljate, nikom neće biti jasno zašto. Zašto Rusija koja ima gasa ne može da izveze gas Evropi koja ima para? Jer ima čistih poslova od toga. E pa nekom se to ne sviđa. Znate. Očigledno. I onda je ta, tu je Evropska unija potpela, to je ta njena strategija koja se definitivno urušila krajem 90. godina u spoljnoj politici. Postala je, tako da kažem, druga violina u orkestru kome diriguje Washington. To su sad velike igre, razumete? E sad vidite, zbog takve jedne stvari, Srbija ne može da ima ovu finansijsku inekciju o kojoj vam ja govorim. Znate. Ali, pazite, u to vreme voditi bezumnu politiku članstva, dakle, 100% vezivanja za tu stranu i okretanja leđa Rusiji. E vidite, danas je DSS imao konferenciju za medije povodom tog slučaja, znate. I kolega Dragan Maršićan imao odličnu formulaciju. Kaže, ovo Vučićevo nastupanje i zapravo sprečavanje da se razviju ti trgovinsko-poljoprivredni odnosi, zapravo jesu neka vrsta za sada mekih sankcija koje Srbija uvodi Rusiji. Pazite, Srbija ne može sankcije da uvede Rusiji, jer to je, tako kažem, kap u moru. Jasno. Ali ovdje je reč, znate, o politici. Još manje Crna Gora, razumete, može Rusija. Crna Gora je zavela sankcije i njena turistička sezona je propala ove godine. Znate, upala je manje turisti iz Rusije i Ukrajine, razume se, nego ranije. Znate, štete za tu zemlju su veće nego za ovu drugu veliku zemlju. Oni imaju problem, znate, sa sankcijama iz Nemačke ili iz Poljske. Treba 500 tona jabuka nadoknaditi tržište. Oni će ga možda nadoknaditi i oni pokušavaju od svih. Ono što ideologija slobodnog tržišta dopušta, da vi tražite uvoz gde god možete i da tražite slobodan tok, slobodan put. Šta radi Evropska unija? Ona uskače sebi u usta celoj svojoj, dakle, sistematskoj ideologiji slobodnog tržišta. Sad su oni postali
dirižisti i protekcionisti. Oni sad diriguju politički svojom privredom. A mi treba se ugledamo na njihove vrednosti, takozvane. Slobodno tržište je jedno od tih vrednosti. Evropska unija je nastala kao Evropska ekonomska zajednica, kao slobodno tržište. Znate, 30 godina gradila slobodno tržište i prema unutra i prema spolja. U odnosu na spolje je stalno forsirala liberalnu privrednu politiku, trgovinsku politiku. Šta se događa? Zatvara se. Pa je li to naš put? Mi smo vrlo verni, tako da kažem, raznim liberalnim demokratskim vrednostima Evrope, stare Evrope. Ali ako Unija to pogazi, pa što bismo mi to gazili? E onda morate imati jednu vladu koja ne misli o tome nego šta urade oni, uradimo i mi. Znate, kao što je danas četvrtak, pa petak dolazi posle četvrtka, kad ovi kažu sankcije, mi sankcije, razumete? Znači neke stvari se podrazumevaju. Neke stvari se podrazumevaju. E, to je ono što je pitanje za naše građanine. Da li mora biti tako? Mi tvrdimo iz DSS-a ne mora. I nema tu nikakvih ratnih opasnosti za Srbiju i ako ona bira svoj put. To je čista ekonomija. Čista računica. Eto, to, o tome je reč. Malo pre smo se dotakli te teme. Premijer Vučić najavio je osetno podizanje standarda za 2 godine. Pričali ste o tome. Sad, koliko je to objektivno, realno u ovom momentu? Da li ima šanse barem upola da bude nešto od toga? Pa da vam kažem, to su već bi trebalo da je građanstvo naviklo na tu vrstu obećanja koje je prazno obećanje. I zato mi insistiramo na percepciji da ova vlada radi 2 godine. Da bi se prosto setili poteza koje su vukli i niko im nije smetao da ih sprovode, je li tako? Još ranije. Znači, oslobodit će zemlju velikih dugova, bit će štednje, ali politika štednje je uvedena u skladu sa Evropskom unijom, 5,5 milijardi dugova je došlo, znate. Srbija će biti razvijena, građani Srbije će, je li tako, da imaju poboljšanje, a oni planiraju da uvedu, je li, emiratskog partnera u Beograd, koji će navodno da uloži 3 milijarde evra i od Beograda napravi onu veliku šljivu pod koju će se strpaju svi Srbi. Vidite, neko da uloži 3 milijarde u Beograd, ajde, mada je nemoguće, ali da hipotetički zamislimo. Ali pazite, Srbija je dužna, dakle i Beograd, ali Srbija cela je dužna da učestvuje u troškovima čišćenja terena i obezbeđivanja onih prethodnih uslova da građevina dođe. To je 300 miliona evra. E sad se ja pitam da li je to pametnije uložiti u Beograd, koji je inače najrazvijeniji privredni kraj, deo Srbije, da se ipak nekako živi. Ili možda južno i istočno Srbiju, gde ljudi beže, razumete, iz gradova, oni se prazne sa zemlji i tako dalje. I razviti poljoprivredu da će ljudi proizvoditi ono što Rusima treba da bi se to izvozilo. I možda vratiti neke ljude tamo, jer bi tamo, verovatno, ako bude tako kako i realno zaočekivati, bi bilo. A prirodno bi ljudi išli za poslom. Imali biste ono što niste postigli u Srbiji zadnjih 12 godina ili zadnjih 25 godina. Da vam se neseli stanovništvo sa juga u Beograd, a iz Beograda ili sele zemlju u inostranstvo. E sad, vidite, sad se operiše sa tim 3 milijarde i sa tim projektom koji je nemoguć. A drugo, što se mene tiče, ako mi je dopušteno kao rođenom Beograđanu, ne bih volao da se to dogodi. Pa se to je ruglo. To ne liči ni na što. Beograd je ceo oblepljen tim bilbordima i plakatima Beograd na vodi i ne znam kakvi su sve naslovi. Kad čovjek to pogleda, to nema veze s Beogradom. Znate, ne može grad tako kažem, odjednom da menja svoju siluetu. Znate, to se nije događalo ni u srednjem veku kad su se razarali gradovi. Ne može Srbija to da podnese i da se sve, dakle, sam novac, sva energija, sva operativa, koliko, eto, zamišljamo da je ima, da bi se napravilo to čudo, ponovo koncentrišu u Beogradu. Razumete, to je, dakle, smrt za srpsku privredu. A smrt je za Beograd kao stari grad. To ne liči ni na šta. A imate takvu zaglušujuću propagandu da je to strašno. Bombarduje vas sa svim, dakle, sa svih strana. Kao je neko zamorče koje treba da odustane od otpora i da kaže predajem se. Znate, govorimo o privrednim relacijama. Šta mislite, kako može za 2 godine realno biti srpskom građaninu bolje, da počne da mu raste standard, da Srbija počne da raste u pogledu stope društvenog proizvoda i tako dalje, da smanjuje dugove i zaposlenost i tako dalje,
pod ovim uslovima, sa ovim projekcijama, sa ovim potezima, dakle, nećete da uzmete ono što vam se nudi. Iz nekog đavolskog, sotonskog razloga. Znate, ja o tome govorim. Prosto da bih razvejao tu maglu i tu presiju slike, koja stalno kaže, bit će super, samo, eto, strpite se i služite nas kao, jel, mudro rukovodstvo. I onda imate, znate, potpuno utupljenog građanina, koji ne misli svojom glavom, izbezumljenog zato što je nezaposlen, zato što nema perspektive, i negde hoće da veruje u čuda. Znate, jer pazite, zaposliti ljude je stvarno ravno čudu. Ali ako vi kažete za 2 godine, onda je to laž, to nije čudo. Ali ako bi se desilo da se poveća standard prosječnog građanina u Srbiji, da li biste čestitali Aleksandru Vučiću? Ne? Pa mislim, ja više volim Srbiju nego sebe, mislim, moju stranku. Da vam kažem, to je toliko neverovatno, a nego kad me pitate, pa zašto ne bi čestitao ako se Srbija pokrene, u čemu je problem, šta je sad moja sujeta politička povređena što nisam nametnuo svoje političko stanovište. Ne, to evo, dajem vam reč, pa možemo da se opkladimo ili da napišemo, pa da se nađemo za 2 godine. Da se nađemo za 2 godine, tako. Da rezimiramo kako to sad ja prošlo. Ja sam raspoložen. Čini se da u ovom trenutku Demokratska stranka Srbije jedina prava opozicija u Srbiji i jedino se vaša stranka protivi ulasku u Evropsku uniju. Da. Istine za volju ima još nekoliko stranaka van parlamentarne koje se protivi ulasku u Evropsku uniju, kao što su radikali, Dveri, grupice ima i tako dalje. Ali DSS je, tako da kažem, stranka koja je odnos sa Evropskom unijom zasnivala na jednom političkom realizmu. Dakle, dok je to bilo perspektivno, dok je od toga moglo da se očekuje realno, mi smo taj posao vodili, znate. I proces pridruživanja je krenuo sa DSS-om, znate. Što u saveznoj vladi, onaj vide pre kad se otvorile neki pregovori, preko Koštuničine vlade Srbije kada je dobijena studija o izvodljivosti aprila 2005. i odatle krenuli su, dakle, pripremi za pregovore. Dakle, DSS ne beži od toga da je bio nekad za to. Ali tačno je izračunao dokle to može da se, dokle to jeste perspektivno. U ovom ili onom pogledu. U to vreme se znalo da će negde 2007-2008. da će Evropska unija zaoštiti stvar oko Kosova. I mi smo prekinuli zbog teritorijalnog integriteta. Dakle, imali smo jak razlog. Sad i oni koji ne vode računa o Kosovo mogu da kažu ekonomski rezultati su dovoljni da mi prekinemo sa time. Vi danas u Skupštini nemate ni jednu takvu stranku. Dakle, u Skupštini imate unisonih 250 poslanika koji se slažu oko 5-6 najvažnijih državnih pitanja. Ostalo, znate, zakon o radu i neki zakoni, može da penzijama i tako da je, ne, tu padni replika, pa onda se ljudi zanesu, pa teška reč, pa bi rekao čovjek leti peri. U 5-6 glavnih pitanja vi nemate nikakve razlike. Vi ste videli juče prekjuče kad je Vučić izložio ono svoje odbijanje te pojačane privredne saradnje sa Rusijom, da su zapravo svoje slaganje izneli svi opozicioni lideri u toj skupštini. Ama baš svi. Znači, pazite, to je pitanje izvozne politike. To nije pitanje da ćemo u Evropsku uniju ili nećemo. Ajde, tu se slažu svi, jel? Mada toga nema ništa. Ali ovo je jedno konkretno pitanje političko. Ne. Zašto? Da ne bismo, jel tako, dirali lava dok spava. Izvinite, nije ta Evropska, ona je samo u velikom problemu. Šta oni misle? Će sad oni da se recimo ostvarila ta saradnja sa Rusijom? Da bi oni sad zaveli sankcije Srbiji? Pa Bož sačuje. Pa oni ne znaju kako da kompenzuju gubitke svojih država koji imaju jake prirodne veze sa Rusijom. Tu njima problem. Pa se to je neki 12 milijardi evra. Oni sad imaju 2 do 3 milijarde evra gubitka u ovih 3-4 nedelje. Znate kako će to da raste? Evo, juče su španski farmeri spalili letinu, bile su breskve ili ne znam što je bilo u pitanju, prekrivena evropskom zastavom sa 12 zvezdica, plavom, žutim. Pa ovde neko da spali evropsku zastavu, ja mislim da bi ga ubili odmah na licu mesta. Znate, pri čemu je nama mnogo gore nego Špancima. Jako oni jako loše stoje, ali pazite, to su nivoi potpuno različiti. Znači, u tim glavnim stvarima imate, dakle, jednu idealnu homogenost
kakvu nismo imali od 89. godine u tim skupštinama takozvanim ondašnjim delegatskim, gde se uglavnom glasalo aklamacijom, je li tako? Sad se isto glasa aklamacijom, čemu služe poslanici da se slože, je li tako? I nemate nikakvu alternativu. DSS je, nažalost, van parlamenta i to je njegov izborni neuspeh. Dakle, tu ja ne mogu mnogo da kažem u korist moje stranke. Ali DSS ima svoj program, ima svoje ljude, ima svoju liniju. Dakle, neće odustati od žestoke kritike, od kazivanja onog što zna, a ja mislim da je tu koncentrat, tako kažem, pameti političke jači, kvalitativno gledano, nego u svim ostalim strankama zajedno. Ja prosto nemam, kako kažem, problem da budem neskroman u ovoj stvari. Znate, SNS je imao problem da popuni jedan ministarska mesta svojim kadrovima. Pa je pričao o konsenzusu, pa ćemo iskoristiti sve kapacitete, u stvari time je krio činjenicu da nema ljude. Znate, pa je dovodi iz inostranstva ljude, ove MMF-ovi kadrovi, pa ne znam, iz prošlih vlada imate razne te kadrove koji su prešli i tako dalje. A DSS bi mogao da pokrije svaki taj resor sa poznatim čovjekom. Mogu bi da kaže, ne slažem se s njima, ali znam da on to zna. Znate, eto, to je to. Dakle, ona koristi, DSS koristi taj svoj jak resurs, ali nema, tako da kažem, dobar output, dobar kraj. To je posljedica činjenice da su centralni mediji, dakle ovi beogradski, što se kaže, zatvoreni. Znate, mi znamo da je to tako i od kad je tako krenulo, možda mjesec, dva posle ovih izbora, smo krenuli intenzivnije nego do sada po srpskim gradovima i malim gradovima. Prosto da prvo sa članstvom razgovaramo o prilikama u stranci, a drugo da iskoristimo slobodu medija koja još uvijek u gradovima Srbije postoji, za razliku od Beograda, koji je potpuno zatvoren. Isto kao 96., 7., 8., 9. godine. Ja, pošto sam tada bio opozicionar, sećam se dobro da je Beograd i ti medije centralni, računajući i B92, koji je na momentu pao pod kapu vlasti, su prestali da rade svoj posao. A onda smo išli po Srbiji i nailazili na dobar prijem lokalnih medija. Pazite, i kod onih opština gde su na vlasti bili one koji su na vlasti na centralnom nivou. I kod onih koji su se tada zvala opoziciona opština, znate. Jer je bilo i takvih posle izbora 2006. godine. I onih priznavanja, sećate se, lex specialis i čuda i tako dalje. E, to me nešto strašno podsjeća na to vreme, ali pošto smo mi uglavnom tada tako radili, prosto imamo i sada to iskustvo, pa onda tako delujemo. I tu pokušamo, dakle, da eto, objasnimo, kao što i ova prilika jeste, da se objasni šta mi mislimo o tome, znate. I mislimo da je zdravo za Srbiju da se čuje suprotno mišljenje, makar i ne bilo tačno. Ovdje imate suprotno mišljenje koje je tačno, znači tim pre je važno da se čuje. Tako da, eto, to nam je što nam je, radimo punom parom na način koji sam opisao. Vratimo se još malo na taj trougao Evropska unija, Rusija, Srbija. Da li postoji bojazan da bi mogla Rusija da nam okrene leđa upravo zato što Srbija uporno želi u Evropsku uniju? Pa ja mislim da ta bojazan ne postoji. Ruska diplomatija je stara diplomatija i ona ima, tako kažem, jedan vrlo iskusan odnos prema problemima. Srbija u odnosu na ruske probleme danas je kap u vodi. Prema tome, zbog te kapi neće ruska diplomatija da pravi velike promene i velike parade, znate. Prosto mislim da će ostati sve kao što je bilo, mada oni dobro prate situaciju kod nas i znaju tačno s kim imaju posla. Znate, to sam sasvim siguran, zato što sam sam imao iskustva dok sam radio u vladi i tako dalje. Imao sam komunikaciju sa visokim diplomatama i funkcionerima, pa čak i 4 puta sam sa Koštunicom imao prilike da budem prisutan kad je s Putinom razgovarao. Znači, naime, nije to novo iskustvo. Ko prati te stvari, prosto zna da je to diplomatija koja ima neki 400-500 godina kontinuiteta. I koliko god da su se u Rusiji režimi menjali i tako dalje, diplomatija uvijek ostajala jaka. Čak i u vreme komunizma, znate. To je bila jedna jaka grana političke strukture koja je imala izuzetan kvalitet od uvek. Znači, oni tu neće, čini mi se, mnogo direktno reagovati, ali će, naravno, znati ili znaju o čemu se tu radi. Znači, pazite, neke vrste velikih investicija ili pomoći ili izlaženje u susret zahtjevima Srbije
kada to bude Srbiji potrebno, neće biti slučaj. To neće biti kažnjavanje, to je jedan, kako kažem, blagi odgovor na ovo naše okretanje leđa njima. Za njih je to, znate, simbolička uvreda. A za nas je simbolička i materijalna samouvreda. Oni od toga, pazite, ništa ne gube. I sad smo čuli podatak od ministarke poljoprivrede da je ukupno njihovom uvozu uvoz Srbije 0,2%, a da bi se sada sa našim krajnjim naporima povećao za 0,4%. I inače naš izvoz, to je sad za, Republički zavod za statistiku pre neki dan izneo, izvoz povrća i voća posljednjih godina rapidno raste. U prvom šestomesečju ove godine za 68% više nego u prethodnom. Mada je reč o malim sumama, znate, o malim količinama. Sve to, znate, što kažu za u zub, pogotovo za jednu Rusiju. Ali moglo bi biti i za zaloga, jel, kad bismo mi zapeli. Jel, bi zapeli, da. Znači, nemaju oni štete od toga. Znate, oni imaju neku vrstu simboličke štete. Ali, pa ste, kako oni misle o rukovodstvu koji puca ovaj, u nogu jel, svom narodu, sebi ne, jer tako valjda računa da će se više dodvoriti evropskim i američkim političarima, pa će ih ovi više držati ovde svojim uticajem na vlasti. Tu ima neka igra. Ali pazite kako oni mogu da misle o ljudima koji ne misle o svom narodu i o svojoj državi, o svojoj privredi konačno. Znate, tu je dakle problem. Tu je napravljen težak faul, što bi se reklo. Oni će ga upamtiti i neće nam se svetiti, to možemo da budemo sigurni. Ali šteta državi, privredi, građanima od toga je ogromna. Moramo se dotaknemo malo i situacije na Kosovu. Nekako prestalo da se priča o Kosovu i Metohiji u nekim velikim razmerima, a siguran sam da su problemi ljudi koji dole žive ostali isti. Da. Ako nisu možda i veći. Da, to je tačna konstatacija. Pazite, posljednjih nedelja, pa boga mi meseci, ta tema je jako efemerno u našim medijima. I više pratimo, znate, medijski, da li će Kosovo da konačno izabere svoju vladu. Pazite, ko je Kosovo? Ovo, narko Kosovo, dakle, ovo, Dačijevo. Ovo, znači, izabere svoju vladu, nego, što vi kažete, kako naši ljudi dole žive. A umeđu vremenu su mnogo toga podešavalo. Imali ste one nasilne izbore na celom Kosovo, posebno u četiri opštine, dakle, od novembra pa praktično do juna. Je li tako? Da, tako nešto. Lokalni izbori, i ovi kosovski izbori i lokalni izbori pre toga su bili. Znate, tu je bila represija nad ljudima neverovatna. Imali ste promenu na terenu, znate, da se taj sud u Mitrovici ispraznio od naših sudija, polako se puni prvo Eolex, pa onda i ovim albanskim sudijama. Imate potpunu preorientaciju policijske službe kosovske onog dela ovaj, koji su Srbija imali u četiri opštine pod jednu, da kažem, vrlo jaku stegu i personalno, ako hoćete, i čistku i tako dalje, od strane tih takozvanih prištinskih vlasti. Imate konačno, znate, slučaj Olivera Ivanovića, koji jeste pojedinačan slučaj, ali je užasan, znate. Oliver Ivanović je, evo, sad su podigli optužnicu ili planiraju da je podignu posle 7 meseci. Mislim da je najavljena za sutra baš čini. Da. Pa jeste, on je čovjek otišao da daje izjavu u javno tužilaštvo. I kako tada, tako i sada je u zatvoru. Pri čemu, znate, imate slučajeve podignutih optužnica ili otvorenog sudskog procesa za ratne zločine ovaj, tim kosovskim liderima OVK i tako dalje, pa se sa slobode brane. Da. Osim toga, pazite, imate još gori slučaj da su dva prvaka politička sa severa, obojci iz Zubinog Potoka, jedan sadašnji gradonačelnik po ovim kosovskim izborima jel? I poverenik SNS-a ili vlade, sasvim svejedno, jedan bivši koji je član DSS-a i visoki funkcionar DSS-a, Slaviša Ristić, da su zapravo pobegli u ostatak Srbije ovaj, pod tako, pozivom da daju izjavu u vezi neke stvari. Kao što Ivanović jel, se odazvao pa je 7 meseci u zatvoru. Znate koje je poverenje tih ljudi u te organe vlasti? Počeo od Euleksa. Ja kažem mojim kolegama, znate, ovaj, i u javnosti, znate, o Evropskoj uniji stalno govorite kao da će Beograd postati Pariz sutra. Ili kao da govorite o Parizu, o Londonu i tako da. I ja se slažem, tamo je zaista, tako da kažem, vrlo komotna, lepa, izuzetna situacija. A zašto ne bi se uniji gledali po onome što ona radi ovde? Ajde kad uzmemo vladavinu prava kao princip.
Svi će reći Britanija, jel, zemlja 500 godina vladine prava. A šta Britanci rade na Kosovu? Da li je Eulek slika vladine prava? Pa ste, to su oni na terenu, Kosovo. Koja vladina prava? Znate, to je takva jedna nepravda i teror koju oni sprovode. Ili gledaju zatvornih očiju ili sa jednim okom na ono što rade Albanci prema Srbima. To je Evropska unija. Znate, prema tome, da budemo jasni u pogledu mera veličine. Teo sam reći upravo to, kroz ova dva primjera. To je bez presedana. Znate, sad se ti ljudi pitaju, znate, bivajući ovdje u ostatku Srbije i tako kažem, strahom da se vrate tamo, da će biti uhapšeni. Znate, oni se pitaju, pošto sam ja građanin Srbije, jel tako razmišljaju? Oni jesu građani Srbije, imaju lične karte, imaju pasoš. Su članovi naših partija, razumete, dole i tako dalje. Da li je moj problem, moj lični problem i problem moje države? Da li ono treba da me zaštiti i da pita neko, izvinite, šta je sa time? Zašto ljudi moraju tako da beže? Jer, pa oni su prozvani sa neke liste koja postoji. Sticam okolnosti, Slaviša Ristić je tamo bio prvak. On je zaista bio čovjek u koga se gledalo kao na uzor. On je bio gradonačelnik Zubinog Potoka i bio je čovjek svugde gde se branili srpski interesi. Šta oni njemu mogu da prikače? I na koji način može da se brani tamo? Znate, tamo je vladina prava u formama, tako da kažem, one islamske države Iraka i Levanta. E, takva je vladina prava na Kosovu. Sa sve Euleksom. Na kraju krajeva, primjer Olivera Ivanovića... Američki novinar što su mu odrubili glavu nije žalio tamo sudu nekom. Pa ovi rekli, pa evo imamo mi sud. Znate, to je relacija. Znate. I pa se država čuti, odgovorni organi čute. To je test kako će se ponašati prema drugima i šta je tim ljudima činiti. Pa ste, to su teme, dakle o tome govorimo, koje se ne pominju u našim medijima. Znate, kakva situacija vlada u tim redakcijama, ja ne znam. Znate, u vreme Zorana Đinđića, on je imao, dakle, Bebu Popovića kao gaulajtera po redakcijama beogradskim, koji je, dakle, cenzurisao vesti. Znate, to je bio metod. Pitam se da li danas postoji neki gaulajter koji cenzuriše vesti. Jer neverovatno je, znate, da niko o tome ne piše. U krajnjoj liniji mi imamo te konferencije za medije gde stalno govorimo o tome. Znate, Kosovo ne pominju ni oni, nego eto, pričamo i o drugim stvarima, pa kažu Evropska unija, pa ono ovo. Kosovo nema te teme. Ali zato se o novoj vladi u Vojvodini priča poprilično žestoko. Pa znate šta, to su prosto intrigantne stvari kada treba se formira, znate, jedna vlada u jednom delu zemlje koja će imati određene ingerencije i tako dalje. I sad je, znate, pitanje da li će biti rekonstruisana ili restrukturisana ili će biti izbora ili već ne znam šta, znate. I to je prosto tema gde možete da pustite na volju. Imate tih stranaka koliko god hoćete. Samo da citirate svakog od njih šta je rekao, evo vam puna stranica. Znači, vi kao novinari nemate problem, jel, nedostatka materijala. Pa ste na sve to u redu, znate, ali prosto morate imati, tako kažem, odnos bitnih, manje bitnih i nebitnih stvari u prioritetima javnog objavljivanja kad je reč o ozbiljnim medijima. Znate, ne moraju tabloidi to da rade. Oni služe nečemu drugom. Ali problem je što danas tabloidi najavljuju visoke politike. Oni su u vezi sa ljudima koji ih vode. Znate, a ove ozbiljne novine, znate, to su veliki tekstovi o svemu, ali ne onom najbitnijem kod nas. Generalno govoreći, znate, nema vremena da ulazimo u potpunu analizu. Da. Znate, to je sad, eto, zato je ta tema česta i zato svi pratimo šta će biti u ovoj, da će se napraviti vlada sada ili sutra i tako dalje. Pa u redu, nek se napravi što se mene tiče, što pre to bolje. A kako komentarišete najavu Ištvana Pastora da bi trebalo napraviti tu takozvanu koncentracionu vladu, ako sam dobro razumio? Pa znate šta, to je, ja mislim da to bila igrarija. Nije on toliko neiskusan političar. Kad tako nešto veliko najavi, znate šta je koncentracijona vlada? Vlada svih stranaka. Pa ovdje se napravi neko testiranje. Preto se obišli kolege, ste popričali, pa vi ste ozbiljan političar, imate i tolike godine, znate, ne možete tako. Pa se posle pola sata je to demantovano. DS rekao, ma prvo niti nam neko rekao, niti mi to hoćemo, niti ćemo to dopustiti. Znate, vi kada u svetlosti takve reakcije,
Ipak jedne stranke koja je imala vlast u Vojvodini i bila relevantan faktor kao što je DS. Ma šta je o njima mislio? A kad vi to tako napravite jednu medijsku paradu i izbacite ko znate metak iz pištolja, koncentraciona vlada, pa gde ste vi ciljali? Razumete, to je meni krajnje neshvatljivo. To je prosto neozbiljno. Vidite da od toga nema ništa. I definitivno, znate, ako toga nema ništa i toliko se puta pokušavalo, pa se onda, znate, apotekarski mere te koalicije, ko će s kim i tako da, pa treba ići na vanredne izbore. To je najčistija pozicija, pa ko dobije nek formira vladu. Znate, nije to ništa strašno. To je najjednostavniji postupak. Najbezbolnije, da. Pazite, zašto se nišao na izbore? Bar su političari u Vojvodini ranije obrazlagali, pre svega ovi na vlasti. Jel? Prvo, oni su legitimno na vlasti, a se stvarno situacija izmenila. Onda kaže, gubimo vreme, ko će kampanju? Pa se to bilo pre 4 mjeseca. Da se išao na izbore posle mjesec, dva, mi bi zaboravili kad su bili izbori u Vojvodini, imali bi vladu i skupiti. Je li tako? Jeste. Eto, tu je neozbiljnost. Pomenuli smo malo čas i novi zakon o radu, pa me zanima vaše mišljenje o tom zakonu. Prosto, kako vi gledate na sve to? Bilo je jako puno, se podiglo prašine oko tog novog zakona, da. Usvojen je. Kako to se izgleda? Znate šta, najgore bi bilo o tom, taj zakon gledati doktrinerno. Znate, imate u medijima i u skupštinskoj raspravi priče da je to neoliberalni zakon ili je malo konzervativni zakon i da li oni koji kritikuju jesu za povratak na staro i tako dalje. Pazite, to nije tema. Vi prosto u ovom trenutku vi pravite zakon za sadašnje vreme i za neko dogledno vreme. Hoćete da regulište neke odnose za neko vreme. Ako vi tim zakonom trasirate jednu politiku koja ide na jednostavnije otpuštanje, na manje beneficije radnika, na razne druge stvari koje su drugačije nego do sada. Dakle, ne govorim načelno o tim potezima, nego o konkretnom dejstvu. U ovom trenutku, paralelno sa time, najavljujete privatizaciju svih preduzeća, svih medija, uzme bude rečeno, je li tako? Najavljujete restrukturaciju, ma šta to značilo, preduzeća javnih. Najavljujete prodaju Telekoma. Znači, najavljujete jedno masovno otpuštanje. A onda, znate, dajete vetar u leđa, dakle, samo privatnom preduzetniku u tom odnosu rad-kapital. U konkretnoj situaciji. Kao da privreda raste i prosperira. Pa onda treba i njega pomoći, pa možda mu dati veće mogućnosti. Jer, pazite, radnik ako u prosperitetnoj privredi ostane bez posla, ima tržište radne snage, naći će ga drugde. Gde će sad radnik naći posao? Nigde. On će ostati večito nezaposlen. To je problem. Znači, to je kontekst koji zapravo određuje raspravu zakona o radu. Uopšte nije tako raspravljeno. Imate, tako kažem, plahovitu reakciju sindikata. Pri čemu oni o toj stvari ili uopšte o radničkim pravima nisu, kako kažem, konstituisali neki jasan prepoznatljiv stav u zadnjih 10-12 godina. Jedna poprično, izvinite, parazitsko telo koje se sada probudilo, pošto sada će da izgubi članstvo i ono što ima. Jel? Jer su se radnici osjetili ugroženim od većih prava poslodavaca. Sad su oni stavljeni na stranu, znate, radnika, i imate jednu ad hoc situaciju u kojoj prošle jeseni, za vreme Radulovića, to je njegov zakon bio, isti tekst, vlada preuzima i hoće da stavi na parlament, ja sam tada još bio poslanik, to je bio oktobar, novembar prošle godine, hoće da stavi parlament zakon o radu o kome se sindikati nisu uopšte izjasnili. To se ne stavlja, posle se čekaju izbori. Kad su završili izbori, isti taj tekst zakona se sada stavlja na parlament gde su se sindikati izjasnili kako protiv. Znači, vi niste sačekali da porazgovarate sa njima da vidite da možete kompromis da napravite. Razumete? Tako da, zapravo, krajnji izraz svega toga je jedan zakon koji je onakav kakva je vlada htela. I kakva je jedna strana u tom sporu, jel, socijalno, htela. U privrednoj strukturi koja se raspada. Pa se sad obećanje, to je ona priča s početka ovog razgovora. Kako se obećanje? To nije zakon za otpuštanje, nego zakon za otvaranje radnih mesta. Je li tako rečeno? Nije nego. Pa ko će da otvara radna mesta danas? Koji to kapital će da dođe u Srbiju? Možda će doći neki spekulativni da kupi te fabrike koje se zatvaraju za po evro. Ali to nije investicija. Tu će biti raznog spekulisanja kao 2001. 2002. 2003. godine, znate, u onom prethodnom zakonu o privatizaciji.
Znači, vi ne možete zapravo da postignete nikakav cilj sa time. To je zakon kao i svi drugi. Koji je prepisan zakon negde sa nekog obrasca modernih ekonomija, savremenih, kao što imao je zakon o osiguranju u saobraćaju. Sećate se pre 2 godine kad je vlada donela uredbu da se za mesec dana moraju promeniti, mora svaki automobil da ima zimske gume. Pa se ispostavilo za mesec dana na tržištu mora da se stvori do 3 miliona zimskih guma, znate. Pa i ko će to da plati na kraju kraja? Pa se i da ima para, znate, nema guma. Jasno. Znate, to su ti evropski standardi. Da. Shvatate, tako i ovo. Mislim, takvih anomalija imate koliko hoćete u ovoj državi. A zašto? Zato što se ne misli iz lokalne, iz naše realne situacije, nego se uvoze obrasci, vrednosti, jel Bože moj, ne znam, vi to visoke vrednosti, humanizma i renesanse, ne znam čega, a ovde nam zakon narod na ulicama umire. Evo, bližimo se kraju naše emisije, pa me zanima malo da popričamo i o samoj stranci, Demokratskoj stranci Srbije. Kakva je trenutna situacija u stranci? Prosto rezultati na prošlim izborima nisu bili sjajni, to moramo da priznamo. Kakva je sada situacija? Da, rezultati su bili pogubni. Dakle, stranka nije ušla u parlament prvi put od 1992. godine, mada to nije tačno. 1997. stranka nije išla na izbore. Ako se sećate, kada je Milošić raspisao one republičke izbore na koje se samo SPO javio kao opozicijna stranka, sve drugi su bojkotovali. Tada nije bila ni ova stranka u parlamentu. Znači, praktično prvi put. I tim pre što iznenađenje je bilo jako veliko, znate, za stranku najveće, jer smo računali, a osim toga nije bilo agencije koje istraživala birači javno mnjenje ili stručnjaka, eksperta ili analitičara ili druge stranke ili bilo koga na ovoj zemlji koji je hodao, koji nije smatrao da DSS je sigurno ući u parlament. E sad, znate, dostimo sumnje po strani, o tome bi sam moglo nešto reći, ali ne bih sada da gnjavim gledalište sa time. Ono što je nama bilo važno, moram kažem, prvih mesec dana je bio taj faktor, tako da kažem, jedne turbulencije strašne, gde se grčevito razmišlja o tome šta da radimo dalje. Stranka ostala bez lidera, koji nije lider, nego je simbol stranke. Što je sasvim, mislim, u redu taj njegov potez. Dakle, neko je morao da podnese odgovornost za takav neuspeh, a najodgovorniji je bio onaj koji je na čelo stranki. Tu su posla čista, ili tako? Ali to za unutar stranačke odnose bilo jako turbulentno. Ona se relativno brzo konsolidovala. Dakle, povukla je, tako što kažem, poteze ili je napravila jednu kartu svog puta. Na kraju tog puta je, da sad ne gnjavim dugo sa tim stanicama, je vanredna izborna skupština u oktobru mesecu. Pripreme za nju su krajnje ozbiljne. Dakle, statutarna rasprava, šta treba menjati u statutu. To je dakle pitanje, dakle, i načina izbora i pozicioniranja statutarnog svih stranačkih organa i tako dalje. Potom pitanje kandidata, koji je spreman da se prihvati, jel, te odgovornosti i na koji način. I pitanje je, dakle, postizanja jednog informaciono-političkog konsenzusa o svemu tome u samoj stranci od, dakle, mesnih i opštinskih odbora do samog predsjedništva kao nekog vrha stranke. Dakle, mi imamo intenzivnu tu komunikaciju unutar sebe među sobom i, znate, najbitnije je da će to sredinom oktobra sve biti gotovo. Stranka će biti, dakle, kako bi rekao, organizaciono definisana i nastavit će svoj put. Svi što moram reći da se, hvala Bogu, mi za ovo vreme, 3-4 meseca unazad, nismo bavili samo sobom. Dakle, jesmo sobom u nekim prostorijama i područjima gde funkcionišemo, ali smo se bavili Srbijom, dakle, kao i ranije. Znate, i imali smo intervjue i saopštenje i konferencije za štampu i sve one poslove koje kao opozicija obavljamo i u ovom, tako da kažem, među periodu između prethodne i buduće vanredne skupštine. Tako da ono što je najbitnije i gde postoji potpuno saglasnost jeste da će politička linija putanja stranke, dakle, ostati ista. Dakle, to je ona politika koju je Koštunica trasirao i vodio, a da će, ako bude promjena, bit će ih možda, kad se izabere rukovodstvo, bit će ih možda u načinu istupanja, metodama i stilu. Tako da, eto, to je ono što mogu sada da kažem. A to je, dakle, nešto što garantuje opstanak ove stranke, dakle, na ovom jezivom terenu političkom kao što je Srbija danas.
i njen perspektivni uspeh u onome što ona hoće, a to je da vodi Srbiju i da izvede iz ove nigdine, iz ovog bezdna. Gradski odbor Demokratske stranke Srbije u Somboru jedan je od uspešnijih u celoj Srbiji. Pa kako vi iz vrha stranke gledate na rad vaših partijskih saradnika u Somboru? A Sombor je, da vam kažem, to je tradicionalno dobro mesto za Demokratsku stranku Srbije. Oni su sada u opoziciji i to, dakle, nije neki veliki problem. Stranka mora biti i na vladi i opoziciji. To menjanje je mnogo lakše u lokalnim sredinama nego na centrali, razume se, jer nema, tako kažem, tešku političku konotaciju. Mada ima često tih neprincipijenih igara i tako dalje. Ali stranka je stabilna u Somboru, ima dobro kvalitetno članstvo, kao i drugde. I taj okružni odbor ovdašnji je jako dobar i kvalitetan. Tako da, znate, sa obaveznom komunikacijom, kako sam danas obavio sa okružnim odborom i sa gradskim odborom Sombora, i sa, tako kažem, dobrim pripremama, mi imamo priliku da održimo dobro te stranačke sredine, da je stranka tradično dobra kao u Somboru, ili da povratimo one gde zapravo radimo po principu povereništva, gde su ljudi otišli ili su se iz raznih razloga, ne samo sada, nego i ranije, tako da kažem, ljudi izgubili u nekim lokalnim prilikama i neprilikama, pa onda ili pasivizovali se ili optirali za neke druge stranke i tako. I toga je bilo kod nas, razume se, ali to da kako sa Somborom nije slučaj. Evo i za sam kraj, možemo li u nekom optimističkom tonu da završimo ovu emisiju, da kažemo, bit će nam bolje i to vrlo brzo? Pa da vam kažem, ja ću biti optimista kao što i jesam. Iskreni, znate, Srbija je neuništiva. Pod broj jedan, i Srbi su kao narod neuništivi. Zašto to kažem tako? Zato što ovo jeste, kako je vreme, poništavanja svega. Znate, i državnog, i duhovnog, i istorijskog. I samo poništavanja, što je najgore. Ali uprkos tome ona ostaje neuništiva. Dakle, Srbija i srpski narod i svi ovi građani. Znači, treba biti strpljiv, što je lako reći. Ali mislim da ljudi ne smiju da klonu. Posebno, znate, ljudi koji su spremni da se bave javnim poslovima. Bilo amaterski, bilo profesionalno, sasvim sve jedno. Jer to je jedna dužnost od koje nema preče u ovakvim situacijama. I svako treba, ko ima snage i volje, ali znanja, da odvoji malo svog vremena za javne poslove i da ne prepušta drugima, posebno onima koji ne znaju da rade. Gospodine Samardžiću, hvala vam puno što ste odvojili svoje vreme i bili gost televizije Sreća. Ja se nadam da se uskoro vidimo sa nekim lepšim vestima. Hvala i vama. Poštovani gledalci, bio ovo još jedno izdanje emisije U gostima kod televizije Sreća. Moj večerašnji gost bio je profesor dr. Slobodan Samardžić, potpredsednik Demokratske stranke Srbije. Vama hvala na ukazanom poverenju i naravno ostanite dalje uz program televizije Sreća.